pozdrav. A da li se vama čini da u životu stalno ratujete sa nekima, više ne znate ni zašto ni kako? Kažu da je u ljubavi i u ratu sve dozvoljeno i zato ćemo mi pogledati jedan od načina kako možemo da ovladamo umećem ratovanja. Kao što vam je poznato, naša korporacija već uspešno posluje 10 godina, 3 meseca i 2 dana. U cilju širenja posla na inostrano tržište potrebni su nam novi saradnici. Koji su vaši motivi za rad u našoj kompaniji? Pa ja mislim da mogu da doprinesem kompaniji svojim znanjem, veštinama. Završila sam 2 fakulteta, master, odlično govorim engleski i ruski jezik. Državni fakultet ili privatni? Državni. Zapiši ovo. A recite mi, kako su vaše očekivanja? Pa očekujem da budem prijavljena, redovnu platu. Očekujete možda i godišnji odmor? Da, godišnji odmor normalno. Mislim, ne sada, ali da. Da li planirate porodicu? Ja već imam 2 mala anđela. Hvala vam. Javit ćemo vam se čim ispitamo ovih 3745 kandidata. Hvala vam. Kao što vam je poznato, naša korporacija postoje već 10 godina, 3 meseca i 2 dana uspešno. U cilju širenja na strana tržišta potrebno su nam novi saradnici. Koji su vaši motivi za rad u našoj kompaniji? Potreban mi je posao i hoću da radim. A koje su vaše očekivanja? Što više zadataka koje budete sigurni da ću savladati. Da li smatrate da treba da imate godišnji odmor tokom godine? Godišnji odmor? Pa molim vas, ja sam živ dokaz toga da se može živjeti i bez odmora. Evo recimo, ako već moramo da idemo na taj odmor, možemo da ponesemo posao sa sobom. Da li planirate porodicu? Porodicu? Jo, bolje mi okačite kamen oko vrata i odmah me bacite u tunel. Molim vas, kako su to pitanje? A recite mi, šta ste vi završili? A, pa moja najbolja i najveća škola je u stvari ona životna škola. Imam bogato iskustvo. Radila sam po mnogim kompanijama, izuzetno uspešnim. Vaša je svakako jedna od uspešnijih. Evo recimo, na primer, Bole Repa. Moj bivši dečko je vlasnik jedne takve. Dakle, mlada, a sposobna. To je to. Mislim da možemo da otkažemo drugim kandidatima. Znači, dobila sam posao! Upravo ste pali na poslednjem testu. Nema pokazivanja emocije u poslu. Pa, ako je tako, onda... Stanite, prezvenut se ipak traži. Znači, ipak sam dobila posao. Ne, opet ste pokazali emocije. Slušajte vi, ne bih radila sa vama ni da ste poslednja kompanija na svetu. To je to. To se traži. Borbenost i odlučnost. Čestitam, dobili ste posao. Nadam se da ćemo uspešno sarađivati. Takođe.